Zdravo društvo, znam da mi dugo nije bilo, ali izvinite, bila sam u poslu, nadam se da ćete mi oprostiti. Ali evo, vratila sam se sa videom koji ste najviše tražili, znači to je dnevna šminka. Ja se lično ne šminkam svaki dan. Kad se šminkam to je obično samo maskara i možda malo eyeliner, ali retko kad i to radim. Ali ovo je ovako neka moja interpretacija kako ja mislim da bi trebala da izgleda ta dnevna šminka. Ako želite da vam pokažem i da naučite kako sam ovo uradila, nastavite da gledate. Ok, ja sam već pripremila svoju kožu tako što sam je očistila. Zatim sam nanela kremu. Obavezno nanesite kremu, ali pazite da ta krema odgovara vašem tipu kože. Ako vam je koža masna, onda koristite onako neke kreme na bazi vode da budu hidratantne. Ako vam je koža suva, onda možete koristiti neke masnije kreme. Također, ako vam je koža masna ili ako imate proširene pore, obavezno stavite primer. Ako vam je koža suva, opet to i ne morate da uradite, on nije obavezan. I zatim stavite puder koji odgovara vašem tipu kože. Ja sam stavila ovaj tečni puder Guerlain i fiksirala sam ga sa translucent puderom u prahu isto od Guerlaina. Zatim ću staviti bazu za senku. To je jako bitno, stavite bazu za senku danas u toku dana. Ako imate masnije kapke, senka ne bi skupila ovdje u prevoju oka i koristit ću Too Faced Shadow Insurance. Znači stavite ga od linije trepavica do obrve. Ako planirate staviti senku i ispod oka, stavite ga i tu. Ja neću stavljati senku ispod oka, ali ako želite, možete. Uzet ću ovako jednu pufanastiju četkicu i ovu ovdje boju. Ovo je nešto između roze, boja kože i boja breske. Zaista je super za dnevnu varijantu i također mat. Preporučujem da koristite za dan mat senke, nekako mnogo bolji prirodni izgledaju nego one sa sedefom ili šljokicama. I tu senku ću staviti preko cijelog kapka. Izvinjavam se, stigla mi je poruka. Ok, kada sam stavila tu senku preko cijelog kapka, sada ću uzeti isto ovakvu boju, ali malo tamniju. Ovo je iz Inglotove Rainbow kolekcije. Ova ovdje, samo možda za jedno 2-3 nijanse tamnije. I nju ću staviti istom ovom četkicom, znači sve koristim istu četkicu, stavit ću u ovaj spoljašnji ugao oka, ovako u obliku slova V. Sada bi trebalo da koristite ovako neke neutralnije tonove, izbjegajte plavu, zelenu, ljubičastu i ostale. To je bar moje mišljenje. Ok, to je to što se tiče ovih senki.
Ako želite, možete stati ovdje i dodati samo još maskaru, međutim, pošto su moje oči jako sitne i imam spuštene kapke, ja bih malo još dala definicije oku, tako što ću dodati još jednu malo tamniju senku. Ovako, ovu jednu, ona je onako brownkasta, ali baš onako topla, brown, čokoladna neka nijansa. Ova senka je od Meka i zove se Swiss Chocolate. I nju ću uzeti, znači, ista četka još uvek. Vrlo malo, samo ovako na vrh. I nju ću staviti samo, znači, ovdje u ovom zadnjem uglu oka. Znači, samo još malo da ga definišem. Isto ovamo. Ok, sada ću uzeti jednu ovako svetliju senku koju ću staviti samo, znači, u ove unutrašnje delove oka, čisto onako da malo otvorim oko, da izgleda malo svežije, i zato ću koristiti ovu nežno zlatkastu senku, ona se zove Nylon i isto je od Meka. Znači, nju ću uzeti sa ovako jednom malo, ovo se zove pencil brush, i samo malo i u ovaj unutrašnji ugao oka. Ok, to je to, znači završili smo što se tiče senke. Ako želite, možete staviti senku ispod oka, mada moje oči su sitne, zato ja to baš i ne volim da radim, mada nekad se desi da senka hoće malo dole da se razmaže, zato mislim da je treba izbjegavati za dnevnu varijantu. Sada ću uzeti crni kreon, ovo je od Avona Super Shock, ovo je moj omiljeni kreon i svakako ga svima preporučujem zato što je jako dobar, vodootporan, baš onako intenzivno crno, jeftin, ja mislim da je oko 400 dinara, nisam sigurna, ali super je zaista. I njega ću malo prvo zarezati. Znači onako da bude baš oštar, zato što ću ga staviti samo u spoljašnji ovdje ugao oka. Znači neću ga crtati, znači, skroz preko celog kapka. Znači samo ovdje. Eto, samo tako malo. I onda ću uzeti ovako opet jednu četkicu, malu pencil brush, i blago ću to samo isenčiti. Ok, sada ću staviti i maskaru. Ako želite, možete staviti brown maskaru, ja ipak više volim crnu. To neću snimati, pretpostavljam da svi znate da stavite maskaru. Znači maskara i vraćam se odmah. Ok, znači sa očima smo završili, sada prelazimo na obraze. Mislim da je za dan jako bitno da stavite rumenilo, jer ćete mnogo izgledati svežije i mlađe i odmornije. I jako je bitno da, molim vas, ne koristite, znači, za dan nikako brown rumenilo. Često vidim devojke sa brown rumenilom, meni to stvarno grozno izgleda za dan. Za uveč možda je okej, ali za dan, zaista, mislim da lice odmah mnogo umornije i starije izgleda. Trebalo bi da koristite, znači, neke nežne roze ili u boji breskve, takve neke nijanse rumenila. Ja ću koristiti ovo roze rumenila, to jest ima šaltice koje su i roze i u boji breskve od Chanela i Horizon se zove. Ovo je bila ograničena kolekcija, ne znam da li još uvijek možete naći, ali ako nađete, znači, nemojte propustiti, zaista je predivno rumenilo, od srca ga preporučujem. I njega ćemo staviti ovako samo, znači ovdje na jagodice obraza. I za kraj stavite ruž ili sjaj za usta, šta više volite, ali nek to bude opet neka isto tako neutralna nijansa, ne nešto jako. Ja ću koristiti ovaj YSL ruž, onako
neutralno, možda u prirodnoj boji usana, onako, ali svetlije. I nijansa je 107 je broj, ali kako se zove to ne znam da pročitam jer je na francuskom. Ovako jedna baš lepa i neutralna nijansa. To je to, nadam se da vam se svidio video. Ako jeste, podelite ga sa svojim prijateljima i idite na Facebook, tamo možete naći moju stranicu, ako želite možete lajkovati, možemo se tamo družiti ili me dodati na Facebooku. Sve potrebne linkove ću ostaviti dole u description box, tako da što god vas zanima možete da nađete. Hvala vam puno što me gledate i ćao! Zdravo društvo, znam da me dugo nije bilo, ali izvinite, bila sam u poslu, nadam se da ćete mi oprostiti, ali evo, vratila sam se sa videom koji ste najviše tražili, znači to je dnevna šminka. Ja se lično ne šminkam svaki dan, kad se šminkam to je obično samo maskara i možda malo eyeliner, ali retko kad i to radim, ali ovo je ovako neka moja interpretacija kako ja mislim da bi trebala da izgleda ta dnevna šminka. Ako želite da vam pokažem i da naučite kako sam ovo uradila, nastavite da gledate. Ok, ja sam već pripremila svoju kožu tako što sam je očistila. Zatim sam nanela kremu. Obavezno nanesite kremu, ali pazite da ta krema odgovara vašem tipu kože. Ako vam je koža masna, onda koristite onako neke kreme na bazi vode da budu hidratantne. Ako vam je koža suva, onda možete koristiti neke masnije kreme. Također, ako vam je koža masna ili ako imate proširene pore, obavezno stavite primer. Ako vam je koža suva, opet to i ne morate da uradite, on nije obavezan. I zatim stavite puder koji odgovara vašem tipu kože. Ja sam stavila ovaj tečni puder Guerlain i fiksirala sam ga sa translucent puderom u prahu isto od Guerlaina. Zatim ću staviti bazu za senku. To je jako bitno, stavite bazu za senku danas u toku dana. Ako imate masnije kapke, senka ne bi skupila ovdje u prevoju oka i koristit ću Too Faced Shadow Insurance. Znači stavite ga od linije trepavica do obrve. Ako planirate staviti senku i ispod oka, stavite ga i tu. Ja neću stavljati senku ispod oka, ali ako želite, možete. Uzet ću ovako jednu pufnastiju četkicu i ovu ovdje boju. Ovo je nešto između roze, boja kože i boja breske. Zaista je super za dnevnu varijantu i također mat. Preporučujem da koristite za dan mat senke, nekako mnogo bolji prirodni izgledaju nego one sa sedefom ili šljokicama. I tu senku ću staviti preko cijelog kapka. Izvinjavam se, stigla mi je poruka. Ok, kada sam stavila tu senku preko cijelog kapka, sada ću uzeti isto ovakvu boju, ali malo tamniju. Ovo je iz Inglotove Rainbow kolekcije. Ova ovdje, samo možda za jedno 2-3 nijanse tamnije.
I nju ću staviti istom ovom četkicom, znači sve koristim istu četkicu, stavit ću u ovaj spoljašnji ugao oka, ovako u obliku slova V. Sada bi trebalo da koristite ovako neke neutralnije tonove, izbjegajte plavu, zelenu, ljubičastu i ostale. To je bar moje mišljenje. Ok, to je to što se tiče ovih senki. Ako želite možete stati ovdje i dodati samo još maskaru, međutim pošto su moje oči jako sitne i imam spuštene kapke, ja bih malo još dala definicije oku, tako što ću dodati još jednu malo tamniju senku. Ovako, ovu jednu, ona je onako brownkasta, ali baš onako topla, brown, čokoladna neka nijansa. Ova senka je od Meka i zove se Swiss Chocolate. I nju ću uzeti, znači, ista četka, još uvek. Vrlo malo, samo ovako na vrh. I nju ću staviti samo, znači, ovdje u ovom zadnjem uglu oka. Znači, samo još malo da ga definišem. Isto ovamo. Ok, sada ću uzeti jednu ovako svetliju senku koju ću staviti samo, znači, u ove unutrašnje delove oka, čisto onako da malo otvorim oko, da izgleda malo svežije i zato ću koristiti ovu nežnu zlatkastu senku, ona se zove najlon i isto je od Meka. Znači nju ću uzeti sa ovako jednom malo, ovo se zove pencil brush i samo malo i u ovaj unutrašnji ugao oka. Ok, to je to, znači završili smo što se tiče senke. Ako želite možete staviti senku ispod oka, mada moje oči su sitne, zato ja to baš i ne volim da radim. Mada nekad se desi da senka hoće malo dole da se razmaže, zato mislim da je treba izbjegavati za dnevnu varijantu. Sada ću uzeti crni kreon, ovo je od Avona Super Shock, ovo je moj omiljeni kreon i svakako ga svima preporučujem zato što je jako dobar, vodootporan, baš onako intenzivno crno, jeftin je, mislim da je oko 400 dinara, nisam sigurna, ali super je zaista. I njega ću malo prvo zarezati. Znači onako da bude baš oštar, zato što ću ga staviti samo u spoljašnji ovdje ugao oka, znači neću ga crtati, znači skroz preko cijelog kapka. Znači samo ovdje.